la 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 E, da me pa, šali si išval, ono, zipaš, nije gotovo. Pa super je, bravo, majstre, bravo, dobro. Nego ona je se čela s Mirzom, zarano. Ma nisam, ba danas nekako puno posla i gazam ja što ima nešto obav, pa moram biti rad cijeli dan. Pogledajte se same dragocijenosti. Ćera mi moja, kako se i čušci sretni, kako i vodi lijepa djevojka, ne znam šta gledam gradu. Hvala, jak ste ljubazni. Pa, jesu ti imali istoriju? Ne, ne, ja još uvijek kući. A je li vas nešto posebno zanima? Majstor, samo što nije stigao. Emne moj, Jaran, Kazanđa, a ja sam Damir. Ja. Pa, jel tebe to fakat te interesuje ili ti to onako radiš? Ovo si ti uradio? Jesam. Znaš, volim ovo da radim. Možda se malo i razgojim od svoje raje, ali sebe vidim samo ovdje. Hihjera, nemoj da sam ja znao da djevojke da se na ovo lijepi, ja bi jedan bio Kazanđa. Znaš, i ja idem u školu, a ovo radim, no, samo slobodno vrijeme. Pa onda ćemo se češće vidjet. Okej, okay, a sada svaku tur turista obavezno dovodim ovdje. Ćao! Ćao! Sada pa stida, fin! Al polako, polako. Zove Mirza, usjedam na staro mjesto. Zavadim, čao. Kazanđa. Što si rekao? Frajer je Kazanđa, valjda si čuo. Dobro, ne moraš se derat, ali ti tipovi se još samo u sevdalinkama spominju. Znaš ono, živjeli su prije 100 godina, koji je lijepi fatu, haj, haj, vlad, vlad, mislim. A ne znam, tip je pravo si. Obećala sam da ću svaku tu dovesti. A pravo valjda da ga upoznate. Koliko ima godina? Ja mislim oko 17, to je sem. Ali tu u radnji bio je jedan njegov pravoslavni kerak, Damir. Oooo, šta kaži? Hajde ga vidim, mislim, ako je tako lijep i dobar frer, to se mogao, ja ne? Ja. Potpuno se slažem s vama. Mislim, trebala sam odlao reč, a reći samo tako. I ljudi, imam jednu ideju. Ajde na La Famille turisti, malo glume, malo englesko, šta fali? Mora se! Dok imamo lijepe vodiče, ba, da to se više turista u Sarajevu. Samo je danas zanimljiva tura. Ovo je... Ovo je Damir, Emnam, prijatelj i... Goran, da. Ej, kad ti dolazi gazda, možemo neki soki popiti. Smiješ? Dobro, ajde. Halo! Gdje si Goran? Pa imam. Ovako lijepo društvo, pa mogu bi se mi malo bolje upoznat. Ma, ni više, imam neki obaveza, hvala. Ma samo suh, ljepo cipak, treba ti poznat četiri mladića. Sad mi u pjesmu.
Četiri ladića iz Srebrenića. Evin Kazandžija, Mirza Pospanko, Goran futbaler i Damir. Ljepota. Lanan i Karita. Morate ići, ja da. Zaboravio sam, sad će mi doći kasnije. Ne, ja bez zbog. Hajmo. Dogovorit ćemo se mi drugi put. Ćao. Ćao. Vidimo se, Paša. Hajde, pa čut ćemo se zastane, pa ćemo vidjeti. Ma, dogovoreno, nema problema. Vidimo se. Ovo je bravo gazda. Izvini, ja ne. On se zadržao. Ali sram, neki svoja babe, pa zadnju popio kapu, tako da govori. Ti znaš da te gazda uvijek govori jedno što misliš. Znam, gazda, recite. Rajat je super. Ja, sine, ja sam odavno odrećao šir. Znam što ko radi i misli. Pa onaj namak sad što je zadnji izašao. Mislite na mir? Ne znam kako to da ti kažem, ali ja mislim da on ima neki problem. To s alkoholom. Provjerite to i pomozite mu da piše na vakti. Gazda. Nisam kod mrze ništa primijetio. Morat ćemo brat pažnje. Hvala. Draga, sad sjećam, ja se očekaj pripijenu gazbu i sad nam fali tri pive. Šta? Ritam po čitav dan, samo što treba da vodim brigu o tvojim pivama. Pa ti čovječe toliko piješ da se počeš zaboravljati. Divan su pime naše misi. Ako se to meni ne ljute. Pa samo sam pitao šećeru moja, ali ja znam da iz one gajbe nisam pio, pa još znam šta radi. Ma vidi se šta znaš, pa razmišljaš ti o našem sinu. Šta on vidi? Svaka utakmica zna se, gleda se uz pive, malo neki razlog za alkohol. Pa šta ću kad sam učio malo čambuka s rajom, malo pive, ne kockam, ne hodam. Stan malo, ti misliš da je kocka jedino zlo, a je to alkohol nešto dobro. Pa znaš ti bolam samo koliko je udesa žena koja su šamare dobila kad se muž napije. Koliko razvoda. Sad ti je ono najbolje. A neće tebe meni niko dilat. A naš Mirza je super i ima sva tri druga, koga god da zna, hvali naše Mirzu. Pusti dijete da uči. Moramo nešto reći. Šta je tako zima? Da nisi možda trudna. Ma ne, fakat nije mi došavio. Mislim da Mirza pije. Pa šta govoriš? To je ozbiljna stvar. Ma znam, izašli smo sinoć, bilo je super. Lagane naručio jednu pivu, toliko je pivu. O tome je stalno razmišljeno. Sviđa mi se, ali šta da radim? Mislim, možda je to par piva, slučajno. Ali ipak... Ja nisam ništa pije. Ali ipak mislim da treba malo sačekati. Mislim... I da pije mladi, svi ćemo, pomoći ćemo. Mama, ne budu to učenice. Ali, šta to stvarno? Toga se i bojim. Mladi, a pije. I što je još gori i krije da pije. Ma nije ništa problem, sve ću pomoći. Ali nemoj da pića, smisla o starom. Žena je super pravo, bi pogodila da sazna da Mirza pije. Ma Eran, kaj imam ja? Još igra na 100% nešto četvrto, ali treba s njim porazgovarati. Okej, okay, samo nemojte da ja... E, pa ne brinite se, sačkat ćemo ga da razbi završi, pa ćemo onda ba nešto gledati. Evo našeg dragog misi! Počeš ti preruba! Cure, ha? Društvo košića. Ko je sad? Smo bili malo pomoći. Gdje si mizice? Ja mi imamo šira. Mirza, da ti piješ. Ma nije, to su od starog ostale pive, pa zaboravio da što oni piše. Hajde, drugo smo, pa moš nam se reći. Ti se pripad Čekića, ne mora, nije vaše da prije, da misli kao meni. Pa šta, ponekad popi. Kod da će mi šta biti.
Zvista, govorilo mi nismo mnogi vjera. Herbica. Da, sad cuda je stišu. Ma dajte više, kakva je atmosfera? Vidio što se zezamo ovdje, srebao čito dan i vi se ponašate kod neko ne da Božo. Mislim, ja sam šta je. Molim? Pije. Znam se. Dobre, on je smir. Neka se četiri. Ja si da moraš već sve staro samo. Ja to u staro je sam ne mogu reći. A moćiš. Mog ste svima reći da pije. Eto, recite svima. To je hoću. Hvala cijelo čaršu reka. Šta je bilo? Hvala recite izgore kuće, kuće. Mi zanima nešto reći. Šta si? Sad reci. Izvini, stara, ali... Hajde požuri, bola, nemam vremena ja sada za tvoje šale. On pije. Eto. Je li to istina? Izvina, mislice. Kakva je to da nama znate dok te se čuje? Eto svog nasljednika pije, eto šta je. Kao da je to problem, riješit ćemo to. O, momci, izvolite, što želite, pop? Tri kone. Ja ću pivo. Ma zeznam se, to je prošlo, daj ti pivo. Četiri mladića, žure trebevića, izlet je svršen za njih. Eto oni tako bezbrižno i lako, nedelju provode svi. La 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 la. La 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 la. Thank you.